Desi Đole, kako si? Evo, super. Bili smo malo tamo da se družimo. Vratio si se na mjesto zločina, evo koliko je prošlo? 3-4 godine? Da, 3 godine je prošlo. Vraćamo se opet na početak i vidit ćemo. Na mjesto zločina. Ovo će biti uzbudljiva sezona. Ne znam da si ispratio neka imena koja su se već pojavila da će ući. Kako ti se dopadaju budući cimeri? Pa budući cimeri okej su. Vidim, ima dosta ološa koji ulaze, ali svakako ćemo izgaziti. Koji su to ološi? Pa, sami će se pronaći, ne bi baš da. Jesi sreo neke ološe danas ovdje? Nisam. Jesi sreo Anu Nikolić? Ana Nikolić me oduševila, baš treća što ulazi. Tako da pozdrav za Radu, Rade meni okej, tako da ja mislim ćemo se ono, itekako onako uzgaziti. Ulazi sa dečkom, jesi video dečka? Stvarno? Da, njih dvoje zajedno ulaze kao par. Ona kaže, neko mora da je održava tamo jer mora da je servisira, tako će nazvati. Pa neko, svako ima svoj servis, bože moj. Šta je sa tobom? Šta misliš, šta će biti ove sezone? Koji ti je motiv ulaska? Motiv mi je ulaska, pa ništa, ono, poslao sam tarot. To pratimo sve redovno na TikToku. Da, pa ništa, reći ćemo ono što nismo rekli u live-u na tarotu i tekako ćemo da kažemo šta ne treba, ali vidjet ćemo. Ko smije da stane na tačku sa mnom. Si zadovoljan honorarom, jesi dogovorio lepu cifru? Da, super. Kako sve. Biraš te kostime, te pitamo sada? Styling je iz Beča, košta mnogo. Šta si se spremio za unutra, kakve styling je? Biće mnogo stylinga, biće lepih stvari. Svakako vidite ovako, ja ne biram garderobu, da li bila, ne znam, kupljena u galeriji, promenadi, ili na pijaci, kod mene toga nema, ja sam skroman i to. Može ovo da košta 500 dinara ako je to na meni lepo. Ovo što na tebi je bilo, mogu da vam kažeš, od naočara, kačketa... Pa ove naočare, na primjer, dosta koštaju, ne znam, kačket košta možda 500 dinara, znači ova plasta košta možda oko 10.000 ili... ne znam, majica, maska za telefon može košta više nego ovo sve. Gest tašna moja košta, možda 500. Dobro, znači sve kombinuš. Da. Odlično, kao djeca, sve košta. Da, Dara Bogmara našla, sad djelka. Mene također zanima, ajde da se malo i vratimo ponovo na Elitu. Šta je ono što će te izvesti iz takta? Ti znam da nemaš dlake na jeziku, jesi spreman na neki fizički obračun ako dođe do toga da uzvratiš? Fizičkog kontakta neće svakako biti, ali bit će psihičkog, onako ko bude sa mnom mogo da izdrži crta na crtu, da vidimo koliko će se izboriti sa mnom. Vidi ovako, ja znam dosta njih da izvedem iz takta, ali ja idem u miru tamo. Idem zaista da se opustim, da pravimo show, haos. Moji prijatelji su uvek govorili, ja sam pozitivan, nasmen, želim i to da budem. Ne da se svađam, nisam za to, ali svakako ko mi bude stao na crtu, bit će. Hoćeš se zaljubiti? Ako Bog da. Čekaj, koga priželjkuješ? Pa od prijatelja? Da. Pa šta znam, baš mi onako, vola bi da Lila da uđe, Marijana Zonjić, ne znam. Pa što da ne, šta, ja sam sašao bio okej. Vola bi onako jači, Filip Car bi vola da uđe. Spekuliš se da će i on ući? Daj Bože, imaće ko da mi daje za kafu. Kakvi su kriterijumi po tiče ljubavi? Kako treba da bude osoba da... Pa ne može tu da se nađe ništa, ne bi ja seks pred kamerama, treba to tijelo pokazati. Znači nema servisiranja kod tebe, samo nema. Zadovoljavanje će biti u kupatilu, ja sam sebe, pomislim na nekoga tamo napolje i ćao. Pa dobro, to je rešeno. Da, ali vidimo sva veza iz Elite su opstali. Ti se repara neće opstati Šaj, ona vidimo i dalje. Rekao sam čak da će imati dete, nisi gledao emisiju tad, kad sam bio kod Milice Kemez. Tako da svakako, da će dostati. Ja sam rekao Zane ili za Janjuša da neće biti Zane. Znači to... Vidao poruku od njega, Tarot povređa svoje. Nemoj Tarot da vređaš. Bebica i Teodora. Teodora i Bebica? Da. Pa, ne znam. Svakako, ne verujem da će njih dvoje ostati. Džaba on. Boje da je tetovirao ovog našeg munjeza na ruci, nekom Teodoru. Koga bi ti istetovirao? Ja. Pa... Neko omiljene glumice, Britney Spears. Da. Karleuš. Na vratu tetovaža, jasno je, to je D slovo, je li tako? Dje. Pa će nam otkriješ? Pa ne. To nisi iz prošlosti, verovatno. Da.
bor na prošlost. Imam ja tetovažu isto na guzi, ali ne smijem pokazati. Ajde da vidimo. Da, da. Pa može, može master. Master primar. Ti može, kod tebe može. Čoko moko. Reci nam, šta možemo još da očekujemo? Pa ništa ljudi, zezanje, sprdnju, kakav sam i bio, eto, kad je bila i naša Irma, ja nas smo se šalili, sprdali, zezali. Ja sam zaista više za taj show. Ja nisam za svađu i za to. Bože, ja sam na Irmu i zaboravio, ajmo onda početi. Živela Irma, Irma, volim te, nego da si. Padala je u vatru bila, da? Da, da, Irma je baš bila stvar za moj branioc i zaista ja za nju nema šta da kažem, ništa loše. Mnogi su me branili i što, ne mogu da biješ loše. Da li planiraš da ostaneš do kraja? Pa, koliko me publika drži, toliko ću ostati. Ne borim se za nagrad, nisam ja ovaj. Bitno da se lova isplati i da bude šuške posle, pa da se ode u Dubaji malo i tamo da se zaradi, niko se ne zna koji čarap da me ukrade. Odlično. Tamo da izreklamiraš sad svoj tarot, tamo lepo. Da, da. Hoćeš uneti karte? Ako daju, ako daju, bit ću tamo. Ovaj. Volao bi, eto, što da ne, ovaj... Bilo zašto ne, pa treba od TikToka da se živi kad se završi reality. Oh, naravno. Jel tako, ti to najbolje se, znaš. Moram se kupi nove naočare. Da. Šta ne bi nikada oprostio? Mnogi se posvađaju pa posle su zajedno u nekom klanu. Šta ti nikada ne bi oprostio da neko uradi i da pa, bi to, to smatrao životnom uvredom, a ne onom reality uvredom? Ne može meni ništa više doživati. Mene je zaista pro život toliko da izvineš J, E, B, da prosto ništa. Jebite mame, jebite tate, svi slobodno. Psujte, vređite mi izgled, bole me, ljudi su me vidjeli golog i ovako, tako da me ne može ništa, zaista. Brate, vidimo da nosiš Balenciaga, koliko si kupio i... Pa vidi ovako, pošto ih ja nosim 500 evra, a sad, na primjer, kad bi ti ovdje nosio 50 evra. Pa ja imam isto, sam kupio u Parizu. Evo da ću, ćeš sad da skinem, evo ćeš sad da skinem. Ne, ne. Evo, evo. Koja je stvarno najskuplja stvar koju posjedaš od odeće od predmeta? Srce. Srce je najskuplja. Ovo je dakle, tako emotivno što nekako, ali srce. Šalim se, to ima dosta toga stvari, ali neću te stvari nositi, naravno neću nikog da se toga to ćeš ne voditi računa o ishrani, tamo... Da, da, ješću da... salatu, ješću jaja, tako da baš ono piću puno vode. Tako da li to došlo neko? Zlata Petrović sa sinom. Zagušljivo, jel ona ulazi? Sa sinom. Da, ulazi sa tobom. Bravo, bravo. Eto, bit će ti lepo, imat ćeš zanimljivu ekipu tamo. Da, bit će dobro. Krevet pored Zlate da uzmeš odmah. Uj, ona je stvarno dobra, ja i slušam iz Malena. Da, zagušljiva, meni se plače. Da. Eno, isto. Đole, hvala ti puno, šta da kažem? Ne, ne, gledajte, puno sreće. Čekaj samo da te lepo snimimo, taj stajanje, i to još. Dodaj ovo da ti bude još bolje, da ne zaboraviš to. Nekako. Čekaj. Ovdje ima dosta stvari. Druga maska za telefon, dobro. Red Bull, evo gore nije. Kondomi. Joj, hvala ti. Kondomi nema, nema. Jole, možda sam okrat da vidimo još pozadite? Evo. Dobro.